sabor a vis. Nudim ti noći čarobne i buđenja u postelji puno šećera. Ispred mog prozora drvo divlje kestena, puno plodova koje nitko ne treba. Anđeli nek te čuvaju kada vrijeme oboli. Da li čovjek sve, baš sve na kraju preboli? Kako odmor za uši ovako od ranog jutra, od rane zore, sa nama je Zorija. Tako, dobro jutro svima. Zorija, svaka ti čast. Evo, dobila si aplauz od režija. To se redko dešava. Ali kako meni dođe kad tako neko peva, onda ja da krenem. Zaspao bih sada ja na tvojim rukama. Ali ne mogu bre, zato što neće opokati. Ajde, pa evo, ajde. Neka vrijeme samo broj tvoje godine, meni je već dosta čekanja. Bolje je pustila glas bez muzike, malo imala možda tremu. Imam tremu ja, zato i neću da pevam. Nova Labina. Ali volim da pevam, ali ne znam. Ali svaka čast, stvarno onako pevaš, opuštaš um, ove letnje dane, pored neke vode, neko vince, pevanje. I Marija, tako? Tako je, tako. Marija, ovo ispratio se sve fenomenalno. More, kao more. Očistio si gitaru, vidimo, cakli se. Mnogo sam se trudio. More i zora. More i zora, pa nema ništa lepše. Pa naravno, kako ne. Dobro što ti. Zorina mora, evo, slatko je more, šećer. Na početku, da kažemo, povod, najveći, tvoj povod dolaska ovog jutra ovde je da najaviš skale, nisu više sunčane, to nego su skale koje se održavaju Kjercem Novom, pa tako? U Igalu, da. U Igalu, kada sad, ovo naredni vikend, tako? Naredni vikend, da, 26. 27. 28. a nastupom 27. 9. za sada, valjda se to neće menjati. Revijalno je, to nema takve činjenice. Revijalno je, jeste, dobila sam pesmu od Radija S i baš sam srećna što sam dobila tu priliku, pesma je zaista moja. Oni su mi pozvali i rekli su mi, imamo pesmu za tebe i kad smo čuli svi, svi smo rekli, ovo je Zorina pesma. Kako si dobila, znači ti zoveš Zorana, a... Zorica. Zorica? Da. A dobila si nadimak Zorija. Pa ja sam sebi dala to umetničko ime, da. Smatram da kada si u javnom životu, kada si u svetu, u showbiznisu, ti treba nešto što je prepoznatljivo. Zoricu jednu već imamo. Da. Runklik, a ja ovaj sam htjela... I Marković. I Marković, da. I onda sam eto želela da bude nešto što će da se izdvoji. A i nije mnogo daleko od mog imena zato što, bar da sam negde pročitala, to je boginja iz slavenske mitologije. E, to sam ja htjela te pitam. Da, i iz njenog imena kao potiču Zora, Zorana, Zorka, Zoran, Zorica. Zorica. Da, tako da i ona je boginja Zola. Jutra, rađanja, tako sve je povezano. Eto, baš lepa simbolika. Nemaš ono nešto, neki epitet, neku marku, Zorija, na primer Ferrari. Zorija Ferrari, nemam. Zorija
peva. Zorija Nokia. Da, Zorija, ti sve to imaš iskustva u tim takmičenjima, uvijek je to kao adrenalin je neki bio kod tebe. To možda kažeš, ti se prvo takmičala u Zvezdama Granda ili... Tako je. U Zvezdama Granda sam ušla u sezonu koja je trajala 2 godine, onu koronarnu sezonu, u 4. krugu i pokidala. I šta si pokidala? Pa pokidala sam nastup, taj prvi, i onda sam do kraja pokazivala šta sve umem. Tango, grupe Negativ i samo pesmu Znaju s nije reči. I to si razvalila? I to sam razvalila i posle bilo je ono, šta sada radim, sad moram da uzmem stvari u svoje ruke i da se zaista pozabavim mojim, jer pre nego što sam izašla na scenu prvi put, nisam verovala da ću izazvati takve reakcije. Evo i ti si posle toga, eto koliko si napredovala, učestvovala si na pesmi za Eurosong, za Beru. Da, da, napravim. I pritom sa svojom pesmom, mislim, moj suprug i ja smo pravili pesmu, što je stvarno za mene... Znači ti si autor i teksta i muzike. Tako je, da. I tvoj suprug. Da. I pesma... Je naša. Mislim, pesma se zove Zorija, što je presmešno, ljudi me zezaju zbog toga, ali nije, ovaj... Nije poenta da ja veličam sebe, svoje ime, već je poenta bila taj moj put Boginjata. Neki. Ne, nije. To je bila prva ideja, ali kad sam napisala tekst, shvatili smo da je cringe i nismo htjeli to da to ide. Kako ide tekst? Možda li ili dopioš ako... Evo sve, evo duša na tanjiru, meta na grudi, osmeh na lice, a strah je sve u zbiru. Ne brini mama, još danas i nema više bola. Snagom svih rana stojim sad ponosna. Svet u mojim rukama, da pevam nad svim mukama, da čekam sutra ne mogu jer danas je taj dan. Više nema okova, ova duša borbena, pesma slobodna. To sam ja, Zorija. Odlično. Ti si, evo ja kad sam vratim film, ti si bila u samom vrhu pesme za izbor. Toga, da. Beovizija, kako se već sad to zove. Evo, Konstrakta je bila, je li tako, prva. Da. Sara je ova druga i ti treća. Samo vrhu treća. Treća sreća. Treća sreća. Kako ti je to, možda nam kažeš, kakav ti taj osjećaj bio, koje iskustvo nosiš na to? Jako divan osjećaj. Od samog starta, od kad smo počeli da pravimo pesmu, od kad smo ušli u cijelu priču i kad su nas pozvali posle konkursa da dođe. Kad je vaša pesma prošla od tog prvog trenutka? Od tog prvog trenutka sam zaista uživala u svakom momentu, spremajući nastup, ići na probe, družeći se i upoznavajući razne ljude tamo, zaista muzičare, autore, glumce i sve bih opet ponovo, isto. Uopšte mi nije, kako da kažem, žao, zato što nismo pobedili. E, to sam tijela ti pitan, da li smatraš gubitničkim? Ne, ne, baš smatram da sam dobila od ovog takmičenja, to je festivala, kako već, sam dobila najviše što sam mogla da dobijem. S obzirom da je bila jaka konkurencija, treće mesto uopšte nije... Nije ni malo, zaista, da. Gubitničko po meni. A isto tako mislim da ti je to super, možeš dalje da se takmičiš. Tako je, da mislim da u ovoj situaciji bolje bilo što nisam otišla nego da sam otišla. Možda nisi ni spremna za to. Kažu da se prave stvari dešavaju. Excuse me? Pa dobro, možda sledeće neke sezone pokidaš. To što kažeš, da. Verujem da se sve dešava s razlogom, pratim to i prepuštam se nekoj intuiciji, a ona je sve rekla da je sve kako treba, tako da... Deluješ jako onako prizemno, skromno, normalno, vidim i po stilu muzike i tvom glasu. Šta planiraš da bude ono tvoj pečat čime ćeš se predstaviti publici i ono što će da te izdvaja iz mase i mora pevača, što više složit ćeš se, ne možemo ni da pohvatamo. Da. Ko šta? Evo sad izlazi pored pesme Za skale, koja se zove Lavine. Imate na Instagramu baš festivala, imate teaser kao 15 sekundi za svaku pesmu kako će zvučati. Pored toga izlazi još jedna moja pesma koja se zove Solo. Za nju sam snimala i spot i to će biti potpuno nešto drugačije što je bilo ko od sada mene mogu da čuje i vidi. I nakon toga ću zapravo vidjeti kako ljudi reaguju na mene u svakom svetlu. I mislim da će mi trebati nekoliko godina da se pronađem u tom smislu, da vidim šta je to što publika najviše kod mene voli i šta je to što ću ja plasirati najčešće. A šta ti najviše voliš? To je jako teško pitanje. Nemam odgovor na to pitanje. Ja volim da pevam i volim da stvaram muziku. Bio to bilo koji žanr. Zaista. Kad kažem da stvaraš muziku, ti praviš samo melodiju, tekst. Da.
A suprug isto se bavimo? Pa zajedno sve radimo. Mislim, on više pravi aranžman i muziku zato što nekako tomu bolje ide, ja više pišem tekst, ali nekako učestvujemo jedno drugom, zajedno radimo. U stvaranju te neke. Da, da. Kažeš, eto, ti si u takmičenju pevala i narodne pesme, kažeš, eto, pesma od Usnije, koja ni malo nije naivna pesma. Nije. Te si razvalila, kažeš, tom pesmom, od tih narodnih pesama, šta voliš ovako još da pevaš? Kao sad treba da najavimo pesmu, jel? Pa, kako mislite? Ajde. Ajde, malo dužo. Pa, volim da pevam, stvarno volim da pevam Snežan Đurišić, volim Zoricu Bruntlik, volim Anu Bekutu, volim... Pa, volim Silvanu. Mislim, sve su to jako teške pesme. Nažalost, ostala sam bez glasa prošle nedelje i sad se još uvijek oporavljam, pa ne mogu da pevam baš tako teške pesme. A, ćeš nešto, i jutro je. Ma nešto lagano. I jutro je, da. Pa možemo da otpevamo za Ljiljanu. Eto, ovo su me moji, inače, ja držim i školu pevanja, a moji učenici su me podstakli da izaberem ovaj repertoar. Možda kažeš gde se nalazi škola pevanja i kako mogu da se kontaktiraju? Škola pevanja je i online i uživo, časovi se održavaju u Beogradskom igračkom centru, a na mom Instagram profilu ima link gde može da se prijavi. Mogu da se prijavim ja? Možeš, da. Koliko njoj treba da savlada tehniku disanja, pevanja? Zavisi od toga koliko bude radila. Ja imam tremu. Meni je rekao da muzičar imam kao dobar glas, a lepu boju, ali ja imam tremu, ja mislim onda kao ne pevam iz grla, to su mi govorili, nego ne znam, ne, pevam iz grla valjda, a treba iz stomaka, ne znam, nešto tako. Da, ti izrazi su malo poremetili potpuno shvatanje pevanja i muzike. Drugačije ja to radim. Prijavi se pa ćemo imamo, nešto ćemo sredimo. Ko za vožnju? Nikad nije mogao instruktor da me nauči da vozim, nego dok ja nisam sela. Pozdrav za mog instruktora. Dok ja nisam sama. Pozdrav za mog instruktora. Ne, ono kao gledaš levu palicu, ovde gledaš trougao, pa u retrovizoru, pa ti dođe do ramena, pa ajde bre, objasni mi lepo. Levo desno. Levo desno i ćao. To je super. Meni se čini da koliko god je ova situacija sa virusom bila... katastrofa, za neke stvari, eto, ti online časovi su postali jako popularni. I ljudima, ja mislim da onako, da se osjećaju sigurnije iz svojih domova, da uče i jezike, i pevanje, i treninge, i svašta nešto može da se radi sad online. Tako da, ja mislim da pre te situacije to nije bilo toliko popularno. Eto, je lakše da radiš online, ali ljudima lakše su opušteni. Isto je u mom slučaju. Dobro, to je pevanje. Ali ono što je lakše jeste što si u svojoj kući, što možeš da obaviš papuče. Nema gužve, saobraćaj. Da, ne kasniš, kako da kažem, opušten si skroz, tu je sve što ti treba. Ono, javiš se, otpevaš, završiš, ideš dalje. Javiću se i estrado, čekaj me. Kud svi tu imali mujo? E, malo nas čujemo. Hoćemo za Ljiljanu ili hoćemo neku drugu? Može. Ajmo za Ljiljanu. Ajde. Neko site rosnu travu, ne lomite mladu granu. Ostavite cvet na polja, ostavite cvet na polja, nek cvetaju za Ljiljanu. Ostavite cvet na polja, ostavite cvet na polja, nek cvetaju za Ljiljanu. Ljubavi su mnoge bile, kao vatra mladost planu. Sve što osta od života ja bih dao za Ljiljanu. Sve što osta od života ja bih dao za Ljiljanu. Ljubavi su mnoge bile, od života ja bih dao za Ljiljanu. Sve što osta od života ja bih dao za Ljiljanu. Wow.
Bravo. Kakva pesma. Stvarno ja sam uživao dok vas slušam. E, baš mi je. Stvarno, vidi se da ti je glas na mestu. Fantastičan. Toko sam promukla da ne prepoznajem uopće svoju boju, ali ne veze. Kako ne prepoznaješ? To je tehnika. Pa, promukla sam i baš zvuči, imam taj pesak u glasu što se traži inače, nije mi tako čist glas. Pa sad negde nisam ni sigurna da li želim da ovako ostane ili želim da mi se vrati moj beveći glas. Pesak u tvom glasu. Da. Mi pali stopala, znaš tu pesmu? Ne. Jer pesak u tvom glasu. Da, da, ona nekako će tako. Eto, možda ne, ova, Tanja Savić. Stopala. Da, ovaj, ova pesma je baš oživela posle filma. Yes. Ovaj, Toma i nekako, znam, kad je ta scena bila, ceo bioskop plače, pa pola da. Se krije. Evo pola da. Se krije da plače, pola plače. Ma ja sam na glas plakala. Ma i ja isto, baš mi briga. Ono, u tonu, što se kaže. U tonalitetu. U tonalitetu si bila. Znači, sad na ovoj Beovizija, ali tako? Ne, skalama. Na skalama. Na skalama, nisu više, sve se promenilo, više ne mogu da pogledam. Da, imena, ne znam što se... I revijalno, jel ti ono sad rasterećenije, ideš ono više zabaviš publiku, da, to zato što je revijalno i ali nemaš... Ali isto mi je, zato što meni tremu. Je svakako stalo, pa nemam tremu, meni je samo stalo da sve bude kako treba i da moj nastup bude najbolji što može da bude u tom momentu. Pošto sam nedavno počela da plešem, plešem u svom prvom spotu, plesaću i na skalama. Za mene je to izazov, želim to da naučim, želim da budem kao Beyoncé, da mogu da ležim i da lupam, da se lupam levo-desno i da se to ne čuje uopšte promjenom glasu. Pa čekaj, koliko će vas biti, jer mi smo čuli eto da na skalama šestoro maksimalno mogu duša se koje na... Da, tri će biti. Onako je intimna, lepa, ljubavna pesma. Koliko će vas biti, kažeš? Tri. Vas tri? Ja i još dve devojke, da. Dobro. Moja Maksa iz Beogradskog igračkog centra i Milica Čikabum. I znači to će biti, imate performans, spremile ste? Da, imamo performans. Pesma je brža, sporija? Nešto između, onako ima dobar ritam, tu, ali je, može da se okarakteriše kao brza balada. Kjurek M juniorke su isto najavile, da, one da. Će biti, mislim, u subotu i opevali su deo i grupa Če, Čege, band. Čegi band, da. Čegi band i oni su bili ovde i oni su otpevali deo pesme. E, možda ti ne moraš to spratiti, ali možeš eto da notaš. A, mogu. Refren, da, ili ako ćete za kako god, da čujemo. Duša je prazna jer nisi tu. Najveća kazna za mene da preživim danas. Znam da te gubim, poludeću. Još te volim, volim, a se bojim da te gubim trag. Ja evo kad sam čuo nekoliko vas koji ćete učestvovati na ovom na ovoj skalama, ja prosto ne mogu da se odlučim koja pesma mi je svako od vas koje pevao, meni je bilo to, svaka pesma je bila top. Jeste, dobar. Stvarno, mislim da će biti jako kvalitetan sadržaj pesama i da će biti kvalitetan i program i ozbiljnih izvođača. Da li znaš možda još ko nastupa od mala, kažeš, poznatijih, tako isto? Angelina, Sarajo, Rasta? Rasta? Ne, možda sam pogrešila, ne znam. Ko je još tu, imam listu, mogu da ti izdiktiram, ali... On ima koncert možda tu, revijalni koncert. Koncert, tako da. Je. Ko još nastupa na skalama, Valena, Jelena Tomašević... Izvinjam ako sam nekako znači, zaboravila. Biće, baš, i afirmisanih i neafirmisanih, baš će da bude uglavnom zabavno. Uglavnom pop muzika, da. Tako, pop zabavno. Da, pop zabavno. Da, to jedno čekamo to da ispratimo i da vidimo. Ali mi dok čekamo to možemo da najavimo kratko reklame i vraćamo se brzo. Vratili smo se nikad jače, nikad bolje, čuli ste, evo i najavu Zori, evo ovde malo se s nama raspričala, kaže ne prati nešto za drugo, ali seća se nekih klipova i nije znala da sam to ja u tim nekim klipovima, da mene zezaju, jel moguće da si ti to sad rekao? Ja sve vrijeme razmišljam, rekao što mi je poznat ovaj lik, ali toliko puta sam ga videla u nekom snimku, a ne znam gde, jer ne gledam televiziju, nemam pojma, ali Konjka Mila Rumunska to znam. Jeste sa Radom, to je bilo eto, pozdrav za teta Radu. Ja ni ne znam što se desilo tu. Pa ukrao sam jedno 50.000 u šteku što je sakrila. Što si to radio? Posto da je sakrila, vratio sam je naravno. E pa dobro. To je bila fora samo, jer ona jedini ljudi nemaju para tamo, znaš, ona ima 34.000 u šteku. I još prode krompir svima. I onda sam morao da je, malo da je, razumeš, da je razdrmam. Koja je kraljica, da. Tako da je pozdrav za teta Radu i njenu porodicu, njenove sinove, Mikicu i Gibicu. Bio im je rođendan skoro. 16. pa čestito sam, zaboravila si. Srećan rođendan. Eto još jednom, eto, danas je to i rođendan, rekli smo i našem drugaru Slobi, još jednom počestitam Radanoviću. Brate moj, živ, zdrav, bio. Srećan rođendan. E, znaš neku Slobinu pesmu, ako neko pita da peš? Molim, ne znam. Ne pevaš Nenadanjaki? Pa
Pa pevam, ali tek sam počela to dok nasim. Te si tek ubacila, dobro me pitao čisto. Da, tek sam se ubacila, da. U repertoar. A Mare, ovako, reci mi, šta ti radiš, ovako, nastupaš li, vidim da gitara lepo izgleda, da je ono, vidi se da je zapošljena svaki dan skoro. Da, da, svira se, svira se. Pa generalno imam svoj band, Vortex band, koje inače pozdravljam ovim putem. To su moji drugari, prijatelji i naravno saradnici. Šta znači Vortex? Vortex, pa to je kao neki vrtlog, ajde kažemo, sve muzike koja se danas sluša i sve. Hurricane. Muški kao. Znaš kako se meni zvao salon? Vortex. Wow. A vi što znaš, pratio si zadrugu? Sigurno. Da. A reci jesam. Ne mogu da kažem, šalim se, ne pratim je svaki dan. A čekaj, Mare, gdje nastupaš, ako li svirate akustiku ili vi svirate onako? Trenutno, da, trenutno sviramo akustiku, krenuli smo krajem decembra, eto, hvala Bogu imamo posla. Ti si mladi, gdje sam još 20 godina. Da, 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 svi smo generalno u bendu 20, 21, 22, nastupamo i po Beogradu, po okolnim gradovima. Gdje nas zovu? Vortex band akustik na Instagramu. Imao nas i na TikToku, kačimo snimke, polako. Polako si nešto. Zorijel, ti imaš TikTok? Imam. Šta kačeš tamo najviše? A ja snimam puno TikTokova, ali sve to ostaje u draftovima jer, ne znam, nekako ne osjećam se kao Gen Z, kao sramota me da to izbacim, a onda mi bude žao jer je prošlo vreme da bude kao cool da to izbacim i onda samo tako ne izbacujem ništa. Ali evo, sad sam počela da snimam aktivnije malo, i mislim da treba da se posvetim tim mrežama i bit će na u mom novom spotu namenili smo koreografiju za TikTok, tako je. I vidjet ćemo da će se upatiti. A gdje bez toga? Pa da. Mislim, danas prvo smisliš koreografiju za TikTok pa onda izbaciš pesmu. Znači, bitno je da se napravi koreografija neka za TikTok. Pa da, ako već imaš ples, bitno je da bar neki deo bude zapamtljiv i lagan da mogu ljudi da ga plešu u tom malom prostoru. U tom malom prostoru? Uhvata telefon. Da, da mogu čisto da ponove to. Da. A evo, ti si rekla da voliš, da imaš svoju školu pevanja, gdje uglavnom, eto, imaš koliko godina da dolaze, da kažem, učenici? Da, ko ti je najmlađi, a ko najstariji? Najmlađi ima 13 godina, najmlađa, a najstariji je stariji od mene godinu dana, znači 26-7. Jer ti držiš lično sama ili to imate profesora isto? Za sada sama. Ali cilj je da se škola proširi, kroz koju godinu, ne očekujem da će to odmah da se desi. Prvo moram ja da razradim svoju metodu i da kažem, sad ovako ide. Ali računam da će to biti kroz koju godinu. Jel imaš neku specijalnu metodu gdje je neko došao baš da ne zna da peva, a ti si ga naučio? Nisam, zato što tek škola traje mjesec dana. To mogu da kažem tek za koju godinu, ali za sada... Eto, Milica može da izvesti peke da bude... Tvoj učenik u školi, da snimiš kako peva ovako i onda posle mjesec dana da vidimo koliko je napada. Ali imam ljude koji su totalni amateri, početnici koji nikad nisu išli u školu i stvarno vidim napredak jer vole to što rade i žele to. I onda kada dođu, lako mi je s njima da radim. Veliki pozdrav za sve moje učenike. Mnogo vas volim, Dimis. Da. Zorija, jako je bitno da ljudi to ne i ne znaju, a to možete da kažeš kao profesorka solo pevanja. Profesorka solo pevanja, dobro. Kad mi kažu učiteljice, da dobro, da kažemo, jako je bitan trening. Glas je isto trening kao i svaki sport. Ako ne zagrevaš glas, ako ne uradiš pravilno vežbe, ne možeš ni da kreneš da pevaš. Tako je. To možda nam odaš neke tajne. Osim toga što si rekao da uvek moraš da se upevaš pre nego što počneš da pevaš, nemoj da zaboraviš da dišeš. Ljudi zaborave da dišu kada pevaju i onda do pola pesme su se zadavili malo te nekaš. Opusti si, spusti vazduh da bi uzeo nov vazduh. Ne znam sad, prebacila sam se totalno školu, ne bi umjela da kažem jedan savjet, eto čisto zabave radi, nego ja to krenem lepo sve temeljno. Ali generalno disanje je jako važno i da budemo svesni da treba da dišemo dok pevamo, za početak. Pa onda gde dišemo, koliko vazduha uzimo. Ti dišeš kad pevamo. Pa disanje je onako solidno moje, znaš, ja sam išao na perto tehniku kod profesora Pavića, znaš, sigurno ko je operski pevač, što kod njega sam išao pune dve godine, tako da... znam išta impostacija i dosta se razumijem u to i hoću da čisto našim nekim gledalcima ko možda da im daš neki savjet i kolegama čisto neko vežba za upevavanje ili neka vežba za misljenje. Jedno gratis raspevavanje. Pa ja uvijek kažem da je pevanje jako slično pričanju. Pevanje je upgradeovano pričanje. I kako izgovaraš reči, koliko ti vazduha treba i taj izraz koji koristiš kada pričaš neku, na primjer, kada pričaš neku pesmu, kada pročitaš tekst ekspresivno,
onda na to treba, oko toga treba da gradiš svoje pevanje. E sad, ne znam da dam primer, na primer... Ispričaj nam neku pesmu. Dođi, zaboravi. Nudim ti noći čarobne i buđenja u postelji punoj šećera. Jer imam, recimo, deca pevaju, dođi, zaboravi. Kažem, mora pauza da se peva. Mislim, pauza isto traje kao muzika. I ne možeš da prestaneš pre nego što se pesma završi. Dođi, zaboravi. Znači, ja ti držim pažnju i u pauzi. Ne prekidam. Znači, ti bi mogli da diriguješ? Pa, mogli bi da pokušam. Pa što da ne, eto, mogu da kažem, Zorija, stvarno si jako zanimljiva i vidi se da profesionalno radiš na sebi i sigurno sa svojim učenicima. More, da li ti pevaš? Nažalost ne, ali... Ali krenem će kod mene na časor. Što da ne, eto, ali zato sviraš nešto lepo, pa možda da čujemoš nešto da nam odsvirat. Može. Ajde. Ćemo tošiti. Ajde. Našem starom žutom soliteru priče idu u istom smeru. Svi govore da si ledena, a kad te vide ti si uvek sama. Nećeš ni da pričaš s nama, baš si slatka i vrlo dosadna. Ne znam ko je luda se na tebe pali, kad ti nešto u glavi fali. Učiću se bijelo, čisto bijelo, brojno uspjelo. Tvoje crne oči, oči crne, gledat će me vrelo. Ubrat ću te ruže, majske ruže, da ti kosu hvate. Pozvat ću svirače, danas noćas kroz grad prate. Ni ledena, ni dosadna. Češ biti, do jutra ćeš sa usana, ti moj biti. Hoćemo još stvarno, ja moram kažem, ti kad pevaš nekako, ti kod nas sliku stvaraš u toj pesmi, to što pričaš, baš zato, eto, kako pričaš, tako trebaš. Znači, to je izraz, pevanje je izraz. Eto, sad, stvarno sam kao prava profesorka, ne želim. I treba da budeš to dobro. A mi uvek kad pevam nešto, onda kao nešto krenem. Da, znači, a najviše volim kad muški pevaju umjesto T i D, pevaju C slovo. Naprimer, koja je to pesma bila? Cako, na primjer, ako ima reč tako u pesmi, oni pevaju cako. Ja kažem, jel ima c u reči tako? Kao, pa nema, pa zašto je pevaš? I onda mi to malo treba vremena da ispravim, ali okej, su slušali. A kad spremaš koreografije, je li to isto drugačije nego... Isto je, mislim, naučiš korake, isto kao što naučiš melodiju, polako, i onda uvežbavaš dok ti to ne bude automatski. Znači, tebi je cilj da ti budeš, kako se nekako, koja pevačica, ova strana, malo mi je slabe. Kao... Beyoncé. Znači da pevaš i da igraš, a da se to ne osjeti, da ti se umaraš. Tako je, da. A tebi pomože neko oko tog scenskog nastupa, ti neko smerava, to imaš koreografa? Marina Maksimović Maksa, to je moja drugarica, već sam je pomenula iz Beogradskog jezičkog centra. Ona je nastupala sa mnom na pesmi za Euroviziju, umjesto jedne devojke iz Luče. I onda smo se skapirali tu baš onako super. I nastavili smo da radimo zajedno, onda je ona radila koreografiju za moj spot, ujedno je plesala u spotu i sad radi koreografiju za skale i plesaće na skale. Koliko ćeš spremati sad tu koreografiju i da li je to, mislim, ti već pesmu videli smo, znao, ti si rekao da si radila isto za pesmu za skale, ili tako? Nisam. Radio S. Vlada Danilović i Nemanja Filipovića, to su autori teksta i muzike. Ti si pesmu i savladala melodiju, sve znaš, znači to će ti biti rutina, znači tebi je sad samo problem da uskladiš, pa nije problem, samo treba na vežbu. Pa, mislim, i koliko ćeš vežbati?
koliko ima vremena, danas počinju. Od danas? Eto, ja te želim se usreći da što bolje se, mislim, ne plasiraš, nego da ostaviš utisak i da kažemo, da privučeš pažnju. Koliko su ti takmičenja uticala na nastupe? Da li te zovu sad ljudi da radiš? Gdje nastupaš? Gdje radiš? Nigde ne radim za stalno, ni ne želim to zapravo. Ja bih voljela da stvaram pesme i da vidim kako će to da prođe kod publike. I više bih voljela da radim velike koncerte koji su onako isplanirani do detalja, u smislu da imam i muzičare, i da imam i plesače, da imam i glumce, da imam... Prosto da to bude jedan audiovizualni doživljaj. Eto, to mi je cilj najveći. Pevala sam po klubovima i to je sve okej. Samo bih voljela da malo bude neki drugačiji koncept, a ne ono što može... A svadbe? Što je standardno. Eto, zovu na svadbe. Zovu, ali ja ne pevam na svadbama i veselju. Što neki mladalački ples, neki prvi blok, taj koji stil? Pevam, da, pevam kao gost. Kao gost dođem, ali... I šta ti traže da pevaš? Pa, uglavnom... Majko top. Uglavnom traže pola pop, pola narodno, isto ono, to je ono što ja volim. Kažu pola pop, pola popadija. Tako je. Eto, malo se i šalimo. Milice, šta si htjela, kažeš nešto? Pa ne, ne znam da li ćemo ići na... Dakle, idemo. Da, još neku pesmu, eto da pozdravite naše gledaoce za ovaj divan ponedeljak, divan dan. Ja, ponedeljak. Svi su veseli, gužva svuda, haos. Prelepo. Ajde, može jedna lepa pesma za kraj. Samo da se setim kako počinje nešto ovog jutra, imam probleme s početcima. Koja? Easy on me, Adele. There ain't no gold in this river that I've been washing my hands in forever. I know there is whole waters, but I can't bring myself to swim when I am drowning. Hvala vam puno, ekipo, vidimo se sutra, živeli svi, bravo!